Zdravo dragi moji prijatelji, dobrodošli. Ovo će biti jedan kratak video, ovo je jedno skoro pa lično čitanje, a naravno ja se nadam da će mnogi od vas da pronađu odgovore koje traži u ovom čitanju. Sad nemamo neki spiritualni razlog zašto je čitanje kraće, prosto vrućina je u pitanju. Ja ne znam kako je kod vas, kod mene je sad 39 stepeni. Zapravo, sada je 37 jer je 7 sati uveče, tako da to je to. A hajde mi da vidimo vaše čitanje. Znači, čitanje, ja ću pustiti da me karte vode, vi zamislite svoju osobu, zamislite u svetlosti, zamislite kako drži ovaj špil. I pitajte da vam pokaže, da vam kaže prosto sve što joj stoji na duši. Vezano za bilo šta, za vas dvoje, za nešto drugo, za nešto treće. Znači, bukvalno sva pitanja koje imate postavite, pa hajde da vidimo kakvi su odgovori. Ja ću sa čitanjem odmah krenuti da mi vidimo tu neku prvu poruku. Evo, odmah krećemo žestoko sa novcem. Ok. Ova vaša osoba je neko ko voli novac, neko ko voli stabilnost i da što se novca tiče da znate da postoje neke stvari koje ne znate ni vi, koje ne znaju mnogi neki drugi ljudi, a koji su vrlo, vrlo bitni. Da li neku ušteđevinu, sada ovdje imamo bukvalno ili, da li je ušteđevina, da li neki veliki dug, znači nešto što je sakriveno, nešto što je vrlo bitno ovoj osobi i da znate da ova osoba nikako ne želi to da izgubi. Znači, svoj novac će gledati da čuva, da zaštiti po svaku cenu. Ali nije ovdje sada pitanje samo o novcu. Vidim da ste naišli na nekog kome je nekada mnogo teško u potpunosti da se otvori. I verujte da ova vaša osoba mnogo više misli o vama nego što vi to mislite, mnogo više misli o vašoj situaciji, ima više nekih planova, više nekih strategija i da znate da bi vas baš onako iznenadilo da čujete šta misli, kako se osjeća. Naravno, mi ćemo to sada vidjeti, znači o čemu se radi, ali verujte da ovo čitanje će vam otkriti mnogo toga. Neke stvari će vas iznenaditi, a neke stvari vidim da vi predosjećate. I da ste bukvalno u njegovom ćutanju mnogo toga vi zaključili, da ste vi tu nešto mozgali i izmozgali. To da znate. Uglavnom, imate preko puta sebe nekog kome je mnogo bitno sve vezano za novac, za financije i mnogi ljudi, zapravo samo on zna šta se tu zaista događa i želi sebe tu da zaštiti po svaku cenu. Čak u nekim trenucima vidim da je ili nešto slagao ili manipulisao vezano za novac, posao, financije. Ne žali zbog toga. Misli da to tako mora, da prosto nema drugog načina. Još jedna stvar ovdje. Ova vaša osoba neke stvari misli i osjeća, a da to neće da kaže ni za živu glavu. Znači, bukvalno da kaže sebi, ovo nikada neću reći, ovo želim samo za sebe, ovo niko nikad ne sme da zna. Pa hajde da vidimo o čemu bi se tu konkretno radilo. Pored te situacije sa poslom i sa financijom. Da vidimo. Ovako, žudi za novim početkom. Baš onako žudi, vapi šta hoćete, znači da osjeća za novim početkom i to je nešto što je njemu vrlo, vrlo bitno. Ne samo u ljubavi, nego generalno gledano u životu. Samo o tome ćuti, to krije, nekada to čak krije i od sebe, da nekada ono kaže ajde sada to skloni sa strane, nemoj o tome da razmišljaš, to pusti, ali da znate da je to nešto što njega neće da ostavi i kako vrijeme prolazi, tako mu se na primjer i namještaju neke situacije da bukvalno mu kažu to treba da uradiš, sada to uradi, sad to učini, ali šta je bitno sa ovom vašom osobom? Ovo je neko ko, i stalno mi se to na primjer pojavljuje, da je ambiciozan, da želi da bude još uspešniji, da još više, još bolje, još više ljudi, na primjer, da ima u svom životu i da znate da od toga neće odustati.
I stvarno, vi ste ovdje naišli na jednu posebnu osobu. Nije ovo neko ko se viđa svaki dan, jer ovo je neko ko može da dostigne veliki uspeh. I da znate da taj uspeh mu je mnogo, mnogo bitan. Neće želeti da žrtvuje svoj uspeh za te neke druge stvari, ali kako vrijeme prolazi također, sve više i više želi nešto kvalitetno. Nešto onako lijepo i kvalitetno, ali da znate da je ova osoba duboko u sebi, negde i svesna, da je u nekim situacijama on zeznuo stvar. I zna da njega nije lako voleti. Naprotiv. Da stvarno taj ko njega voli, zapravo, sa jedne strane, on misli, imam tu osobinu, jer kažem, ovo je neko koji je onako uspešan, ukoliko nije sada uspešan, bit će uspešniji i on to zna. Znači, to je to. I zna da ima mnoge lijepe osobine, da se izdvaja od drugih ljudi, da je poseban i tako dalje, ali onda sa druge strane isto zna, a to neće da prizna ni sebi ni drugima, to bukvalno dođe nekad, znate, jednom u godinu dana ta misao, ali toliko je tačna i istinita da njega nije lako voleti. I svestan je toga. Ali to nikada neće, na primjer, naglas da kaže. I zna da nekada zna, na primjer, da uvredi ili da se ponaša onako, ne čudno, nego prosto da nije to, da ne treba to tako. A i sad nešto da vidimo malo više o vama. O vama dvoma. Ova osoba je o vama pričala i da vidimo šta. Da ste mnogo lepi. Da ste vi mnogo lepi, drugačiji, posebni i da ovo sa vama je nešto drugačije. Znači nešto što do sada nikada nije video, nikada nije doživeo, nešto što je stvarno onako posebno ovdje kod vas, ali ovo nije ostalo samo na mislima, ovo je ostalo i na rečima. To je podelio sa nekim, ja ću sada vidjeti sa kojom osobom konkretno, ali da znate da su, kakav je bio taj razgovor? Da ste lepi, znači stvarno fizički da ste lepi, to je prva stvar. Da ste drugačiji od drugih, da u vama ima to nešto posebno i da je ta vaša konekcija, znači da je taj odnos drugačiji nego svi drugi odnosi. I da postoji nešto što je u isto vrijeme i neobično i mnogo lijepo u vašem odnosu. I da bukvalno to sa vama nije očekivao. Znači, ne onako, ali što više, na primjer, misli na vama, to ste sve više i više vi ovoj osobi lijepi. Ko je to? Ova osoba je neko blizak, neko ko je mnogo namazan. Ne radi se o nekoj lošoj osobi, prošli su mnogo toga zajedno, znači i sito i rešeto. Zato se ova osoba tako otvorila, znači ova vaša osoba koju ste zamislili. I taj neko kome je pričao, ajde da kažemo prijatelj, vidim da je neko blizak, znači u pitanju, da je ta osoba vrlo inteligentna i da kada priča, stvarno zna da gađa u metu. Samo u ovom slučaju ta osoba, ne vidim da vam je nešto mnogo veliki prijatelj, ali nije ni neprijatelj. Znači i to isto da znate. Nego ovoj vašoj osobi, na primjer, priča nešto na foru, sad čekaj, razmisli, vidi ili kako, šta, postavlja neka interesantna pitanja. Znači, to vam je zapravo ta osoba. Sada možda ste vi, na primjer, pogodili o kome se radi, šta je to tu, ali da znate da ste itekako bili predmet priča. Samo što se ove vaše osobe tiče, stvarno vidim kao neki oprez. Ja bih rekla da je bio povređen u prošlosti. Postoji ovdje i neka trauma, samo što o toj traumi se ne priča i nikada neće pričati o toj nekoj traumi. Ali ovo je nešto vezano za ljubav, da znate. Da se nešto
baš onako loše dogodilo kada u ljubavi pričamo za osobu koju ste vi zamislili. Tako da i to je jedan razlog za tu neku zatvorenost. Hajde da vidimo tu još ovamo, meni prosto treba karata, zato sam ih sve ovako pokupila, ali ajde da vidimo tu još nešto. Da vidimo o čemu bi se radilo. Svesna je ova osoba da kada se o vama radi, stalno nešto koči ili se, na primjer, nečka ili pravi neke glupe poteze, svestan je toga, da znate da mu se to ne sviđa, ali da u isto vrijeme prosto ne može protiv sebe. Ali da znate da ta vaša lepota je nešto što ova osoba ne može iz glave da izbije. To vam je to. Vaša fizička lepota, znači to je nešto prvo što je privuklo ovu osobu, ovo je neko ko misli da ste prelepi, znači najlepša žena, najlepši muškarac u životu video i stalno se vraća na to vaše kako ste savršeni za njega, bukvalno vam je to. I da čak i kada nekako odluta od vas, nekako to vaše ga vrati, to je to. I bukvalno da može, da hoće, da znate da bi imao neki hvalospeve o vašoj lepoti, o vašem licu, o vašem telu, o delu, znači svemu, bukvalno sve. Vi ste za ovu osobu što se toga tiče cakum paku. Sada, ja znam da neki ljudi, na primjer, kažu pa dobro, nije to najbitnije i to, dobro, slažemo se, ali prosto vi ste za ovu osobu što se toga tiče naj. Hajde da vidimo šta ste tu još vi. Ma da, ovdje ima neke blokade što ovoj osobi prosto ne da mira da se onako prepusti vama. Samo je to problem. Jer nekad, osim ukoliko vi niste povredili, znate, ovu osobu, pa da stvarno misli ima razloga, ali da znate da ova osoba nekad bukvalno pomisli da ste vi previše divni, previše savršeno nešto, da ga to u trenutku odbije. Koliko god vam, na primjer, to čudno zvučalo. I znajte da u nekim situacijama ne može da vas provali, mada meni se ovdje čini da ste i vi eventualno, da li ste imali neku traumu ili neko loše iskustvo, znači nije sada da je vama u potpunosti onako lako, ali opet što se ove osobe tiče, šta ste vi za ovu osobu? Jedna enigma. I to prosto nevjerovatna enigma. Možda ste vi, na primjer, nekada bili divni, pa se drali sljedećeg trenutka, pa se svađali, pa opet bili divni, tako 5-6 puta u sat vremena, pa da ova osoba ne može prosto da shvati šta se događa, ali što se vas tiče, kao da mu neki đavo bukvalno ne da mira da se opusti sa vama. I što se vas tiče, da znate da ovu osobu plaši, da vi ne igrate igrice, da mu se ne ponovi loše iskustvo, da ga ne slažete, da se ne desi sada, vi divni, predivni, znači kao anđeo, pa onda za mjesec dana se pretvorite vi u nekog đavola i da se onda on nađe u nekom neobranom grožđu. Znači, kao da ovu osobu vidim napred-nazad ka vama, to vam je to. Bukvalno to vam je to. Ne može jasno da vas vidi, znači kao da u nekim trenucima su mu oči zavezane. Pa hajde da vidimo šta će onda uraditi, znači šta vi ovdje možete da očekujete. Da vidimo. Ne mrda u nigde. I bacite pogled na astrologiju. Mnogo toga vam može otkriti. Možda su neki već to radili ili sami ovako znate da bacite pogled. Samo nastavite. Tranziti koji dolaze, mnogo će da otkoče neke stvari kod vas dva. Bukvalno bi se o tome radilo. Otkočit će mnogo toga jer mnogo se ovdje energije nakupilo. Sada će polako doći do tog oslobađanja, ali da znate da ova osoba, vidim kao da, na primjer, nekad odluta od vas, ali se ipak vrati i neće mrdati nigde. A zvezde će vas još malo pogurati. I očekujte da je ovo neko ko će, barem ako ništa drugo, mnogo više emocije svoje da pokaže. Ili, znači, mnogima od vas bukvalno da kaže ne idem nigde. Znači, tu sam, stojim, pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Eto. To bi bilo to, dragi moji. Nadam se da je čitanje odgovaralo. Hvala vam. Puno vas pozdravljam i gledamo se uskoro.
Ćao!